Ako stalno seckate beli luk iznova, ovo morate da vidite. Ovako uvek imam pastu od belog luka spremnu za kuvanje. Oljuštit ću pola kilograma belog luka. Najvažnije je izvaditi klicu iz belog luka. Tako pasta neće biti gorka i duže će trajati. Na isti način očistite sav luk. Očistila sam beli luk i neću ga oprati. Ako perete beli luk, mora se dobro osušiti, najbolje ubrusom. Voda koja ostane na čenovima razvodnji pastu i skraćuje vek trajanja. Treba mi blender. Dodajem kašičicu soli pre blendiranja. So izvlači višak vlage iz belog luka, stabilizuje pastu i usporava kvarenje. Izblendirat ću. Jako je bitna tekstura. Ne sme biti tečna ni suva. Dodajem 100 ml ulja neutralnog ukusa. Ja koristim hladno ceđeno suncokretovo ulje. Kratko ću izblendirati samo da se ulje pomeša. Neću previše usitniti. Pasta ne treba da curi sa kašike. Dodajem sok od pola limuna. Limunska kiselina čuva pastu da može duže da stoji. Blendiram kratko, samo da se sjedine sastojci. Pasta od belog luka treba da izgleda ovako. Potrebna mi je tegla. Sabite da izađe vazduh. Tako će pasta duže trajati. Sipam ulje da prekrije pastu. Zatvorit ću. Pastu od belog luka čuvajte u frižideru. Prilikom korišćenja uvek koristite čistu kašiku. Ako želite da čuvate pastu na sobnoj temperaturi, mora se pasterizovati. Pastu koristite za sva jela u koje koristite beli luk. Ako vam se dopada recept, ostavite mi srce u komentaru i like. Hvala vam, dragi prijatelji!